Pa si ga pitao što te udari? Tebra, on viče kao, brate, ne znam šta mi bi isto ta neko da mi priča. Vratno si ga nervirao. Pa, brate, valja bi me napunio, neka pička, razumeš, on bi mene napunio da se udari. Pa nije teo, dobri ste, ali ga nerviraš ovako, pa te nabunio. Udri me mi. Lili, kad budeš bezo, da dođeš do rehaba, da se pozdravimo. Ma neće bježat. Kako bježat? Zajeban se, ja malo, ali... Neću pobjeti, samo ću potpisati sad ugovor kad bude... Pa dobro, ja znam da... Sutra preko strati, ili seba, nisam lud, znam da što se se ovdje radi. Naravno, ali ima treba, ode još, bole te... Sve, ma ne zanim. Nađi drugu. Isti normalno. Da sam rekao ja da... Nisam. Isti normalno. Uviđenje mene tu ne zanim. Sine, na mogu da si ti toliko zaljubio ovu budu? Jesu. Bila, ja Maju Gutim, ali to nije devojka, ne za tebe, nije za tvara. Pričamo od prvog dana. Sti normalno, to nije devojka za tebe. Pogaj vam u mene. I kako se smije? Pa ti njemu hub, ma uzmi majicu njegovu nosa, jebote, sunce, ko što je Dedeja nosao. Kako ti odvedeh, uzmi ga. Ti stvarno ovu ženi, sti normalno. Sti gledao reality? Slabo. Pa evo, evo, ja ništa nis gledao, jel ti treba ovo? Mi Maju Gotovimo kao Rtanka i Tol Maja za devoj. Druže, druže, sin sutra da dođe da kaže da će da mi ženi Maju ili da uvedi s tom pucom bi mu u noge, jesi ti normalno. Šta sam ti rekao, šta bi ti rekao, sam jesi ti lud, druže. Kada bežiš, zbog koga ti da bežiš? Uzmi ga za kuma, Bog te ne ubio, ja njemu iz peci čim dođe u Sarajevo. Pa ti nisi normalno. Druže, mogu da si ti tako zaljubio ovu dalu. Jebo te, jebo te, jebo, dragi si. Gledaj, gledaj ono unutra. Ma nek se smije, kura se te voli. Kužel, ti znaš da ona nije normalna. Ne ovo s Filipom i da nije Filip ne treba ti. Koji ti kura? Joj, gotiv ovako ovo tako. Gdje ste radiliš u kući? Gledaj vam u meni kad te pitam. Isti kući nije te da vodiš? Konju jedan. Pa bolj da si ti toliko zaljubio, idiote jedan mali. A u, sunce ti jebe mu piče. A u, pa ti skrida. Ode žena s troje, četvrna djece, čoveku, Bog te nubio, postanu živi. Ti još da biš zbogio se zarmiš 50. Bez veze, doviđenja. Ma ostane, nema doviđenja, sjedi tu, vrti priču. Pa šta treba da bude, da se vratiš u Sarajevo, prebijen, ispljuvan, pobjegao. Ponižen. Ponižen ustran. Nema druže, nego tako. I sad, vidi, evo, pitaj Mikića. Ti sad kad bi uzeo izjebo Anu Spasujeć ili bilo koju drugu, ona bi šenila oko tebe. Dobro joj ne bi bilo. Ali nemoj ništa druže, nego, otkuš ti bežati, idu piču. Neću ja bežati. Gdje ćeš da ideš, kakad je skoro? Došao se ovdje zaradiš neke pare, sine. Kake, nisam ništa došao zaradi. Pa dobro, dođiš po tog sina. Šta je dobro da zaljubiš u Maju Marinković? Nisam ni zato došao. Puno ću zezaj se spružaj se tu. Ti nisam iznad situacije, nemoj me zajebavati. Ti bre u pičku, u materno, glupavu. Ljudi, rato je preživio, ti nam je svoj Marinković. Ja sam glup. Ja te stvarno gotovo imao, ali nisam znao da si ti toliko zaljubio. Ja mislio da ja sam po jednom drugom. Ljubio sam nas u radiju, da se nije zaplako. Viš da mani ništa ne govoriš. Da ti zezaj da se sprudaš. Kad ljuži, bole te bre, kuva. Koja Maja, koji... To nema tu budućnost. Jaric, od Andrijane Lime, od... Alo, druže. Pa otić, svaka. Pa neće, što ti s njima sidiš, ovdje je smrdiš, gdje će u pičku matom ćeš otić. Sve, pa nije smak sve. Hajde ne seri, bolo. Ko zna kakvi će pičaka ući, pa ćeš se smuvati s nekom drugom. Ja vam se zaljubio, Maja, kad sam govorio nešto... Stvarno si koć, stvarno ne mogu da verujem. Ti koji si... Sve ono što si grdio brata, posto ti, sunce ti jebem u pičku. Jel ti možda si se pretvorio u ono našto što najviše mrziš? Što si kritikovao Dejana i tvog brazera? Pa si ti normalan. Prođe to, druže, pa i mi smo bili mladi, zaljubili se. Ni ne setim im se. Nikad ne pomislim na njih. Ali sretne ko da sam sreo tetku. Ta, baš tako. Baš tako. Ko da nikad nisam bio zaljubio. Kad se setim, pa to će mi sam sebi da se smiješ. Da, smiješ se kao patio. O majko ti jebe. Znam da ću ja smijet. Znam da ću ja smijet. Po smisli odmah je. Neću, neću ni zašto da budem ovdje i to i to. Ja te pitam, evo, probudim sutru. 10 dana tamo pričam, hoću da pričam s onom Ivanom, nikome ne sučem. Ma nemoš pričati. Boli me kurac, ne moram, doviđenja. Donesu još papir, doviđenja. Ajde, stani. Ma neću stani. Ajde, evo, pričaj sa mnom. Može mi doći. Ajde, ne odješ. Babo, nana, doviđenja. Ajde, dok se ne odješ, da ispričamo se ja. Nisam. Jel ću tebi da Maja Marinković napravi problem u životu? Ne, ja sam se prema. Što bi, zbog Maja? Neće mi se niko smije. Neki se smije zbog Maja. Neće mi se niko smije. I smijat će se svi. Što? Prebila te, ispljuvala, izjebala se sve u tvoje oči. Pobjegao si. Ne, smijat će se prvo što si se zaljubio u ljudi. Eto. Idi nek se smiju ljudi. Kako si ti budala? Ajde, vale, glupi da si tu. Ja smijem da si ovo, još mi neko kaže kako je Bilal pametan. Ti si glup ko kurec. Jesam, u ovom jesam. Pa po ovome, pa po ovome, po kojem si pametan? Bilale, moj se volan brukat.
I ako ti je teško, ne pokazuj da ti je teško. Jel pokazuj? Pokazuj, oči ti puna suza, ideš, druže, koja si izgubio Ligu šampiona. Hajde, jebote, Maja Marinković. Ne mislim konkretno na nju, a i na nju konkretno. Jebote ona. Ti će se, znamo se, vrati se u Sarajevo, svi od tebe napred, ova, ti došao, druže moj, šamarala te, kleo se, pljuvala te, tukla te, krvav bio, izgreban. I na kraju šta su radio? Pobjegao. Zašto? Neću pobjeći. Pa ne, vratio se, nebitno, zaremio se 50.000, 100.000 maraka se zaremiš. Neks. Ma daj, ne seri. Neću, mislim, ući ćeš u sedmicu i nećeš imati kredibilite za bilo šta. Kome ćeš ti moći, moraš platiti. Kome ćeš imati kredibilite bilo što da kažeš? Platit ću, neću ući.